Danas ću praviti na pravilnoj tehnici skokova. Poznato su skokovi jedna od najefektnijih vežbi za razvoj eksplozivne snage nogu i mada pored toga mnogi ljudi zaziru da rade plašeći se nekih povreda. U suštini je opravdano, ako se skokovi ne rade kako treba, moguće da je za ovo povrede kolena pre svega. Postoji nekoliko pravila koje treba usvojiti vezano kada su pitanje skokovi. Prva osnovna stvar je da ono što je najvažnije za uspešan skok jeste mekoće, odnosno mekano izveden skok. To znači da prizemljenje naših stopala da bude mekano na podlogu. Znači da nemamo onaj tup udarac pa i doskoku iz prostog razloga što taj tup udarac na neki način znači da je amortizacija, sama pliometrija pri samom skoku bila loša i na taj način zglobovi najviše trpe i to je ono što vremena može da dovede do kasnijeg uzroka problema sa povredama. Znači osnovno pravilo, ono što je najbitnije kod skoka jeste da sam skok bude mek. Da bismo to lakše sproveli u delo, najbitnije je da u početku visine sa kojih radimo ne budu previsoke. Znači ako radimo naskok, doskok recimo, da to ne bude sad neka veća visina koju današnja muskulatura, pre svega kvadriceps i zadnja loža, ne mogu da amortizuju. Znači, jedna od osnovnih bazičnih varijanta za skok bi bila da iz pozicije polučučne ili duboko čučne idemo lagano na skok, gore, i isto lagano se vratimo dole. Znači, pojenta je da što mekše i laganije izvodimo skok. Znači, to bi bila, da kažem, pravilna verzija kako izvesti skok, a da na taj način isključivo trpi muskulatura koja na neki način je dizajnirana, da kažem, da vrši resorpciju sile koja deluje na naše telo. Znači, ono kao što sam rekao, što većina, ajde kažem, početnika, mlađa iskusnih vežbača koji se nisu sretali sa skokovima, u osnovu grešku koju prave jeste kada skorče, da to bude ovaj tup zvuk, skrpče muskulaturu i na taj način sva sila se prenese na zglob, što je, hajde kažem, ono što bi trebali da izbegavamo. Druga stvar, i najbitnije je da bismo izveli ovo tehničko pravilo, izuzetno je bitno da dok skačemo, samo stopalo držimo opušteno. Iz prostog razloga, ako su nam stopala opuštena, sam kontakt sa podlogom će isprovocirati inervaciju koja će sama svojim prirodnim tokom izazvati kontrakciju muskulature. Znači, nemojte skakati, a da su vam ekstremiteti pre samog doskoka zgrče. To je ono što je najbitnije. Znači, da bismo izveli mekan skok, gledajte da pri samom skoku muskulatura bude opuštena sve do momenta samog skoka i na taj način će prirodna kontrakcija doći do izražaja. Nadam se da je bilo korisno ovaj videoklip što smo radili vezano za skokove, vežbajte lagano, pa vidimo se neki sledeći put.